Tri vica pa radimo, može? Da. Hoću prvi jedan duži, dva kratke. Može. Sve može. Pukne kanalizaciona cev. Šaht prepun govana, preliva se napolje, bukvalno. Dolaze ovaj vodoinstalater i njegov šegrt. Do šahta majstor uzme vodoinstalater, skine se, skoči unutra, kaže ključ 20, ovaj mu da ključ 20, on zaravni dole govna. Nema ga dva minuta, vraća se, kaže, daj ključ 18, ovaj da ključ 18, on opet zaravni u govna. Nema ga dva minuta, vraća se, daj 12-icu, on da 12-icu, on opet zaravni u govna. I posle jedno pola sata on izađe napolje, kaže, uči zanat, pička ti materina, ćeš ceo život ključeve da dodeš. I dva kratka, može, dva kratka. Što vidim ko će, da. Je, znate šta Batman kaže Robinu kad ulazi u auto? Robine, ulazi u auto. I je, znate zašto su pedera otpustili iz banke sperme? Uhvatili su ga da pije na poslu. Počnemo za dva minuta, ajde.